Novopazovačko kulturno leto ove godine je posebno bilo posvećeno najmlađima. Tako je bilo i poslednjeg julskog vikenda. Mladi glumac Novak Tomić, autor subotnje predstave o neraspoloženoj kraljici, a u izvođenju pozorišta na Savi, ove godine niz svojih pozorišnih ostvarenja nudi mališanima na gostovanjima i predstavama koje se daju širom Srbije, tako i u narednim gostovanjima koje planira u Crnoj Gori, a smatra ne samo ovu predstavu, već pre svega dečiju publiku najizbirljivijom i najzahtevnijom. Rečenica koja se stalno ponavlja, deca su najiskrenija publika, ali za decu je stvarno i najteže igrati i najlepše je kada izmamite dečiji osmeh, bilo kako dečije osjećanje, bilo kakvu reakciju, mnogo je to nekako iskrenije, čistije. Predstava se zove Razveseliti kraljicu. Inače, tekst je, ako mogu sam sebe da pohvalim, moj tekst, moja i režija. Muziku je napisao Miloš Miljković, u predstavi igra koleginica Danijela Grbović-Bitić, ona igra dve uloge, igra kraljicu i baba Vangu, ja igram ludaju, dvorsku ludu na dvoru kraljice Rozbilde, pa ćemo da vidimo zajedno sa mališanima da li ćemo uspeti da razveselimo kraljicu. Postoji, ja kažem, samo jedno pravilo u radu sa decom je, a svako dete ima svoju ličnost. Bez obzira da li je ono imalo 3, 5, 7 ili 12 godina, svako ima svoju ličnost i svako ima svoje ja. To je normalno drugačiji način nego kod nas, malo starijih odraslih. Raširene okice koje radoznalo šaraju, ustašca koja stalno nešto pitaju i komentarišu, brojni mališani od onih u dečijim kolicima koji se smeškaju kada i svi ostali prsnu smeh, pa do onih starijih koji aktivno učestvuju u predstavi Kako nasmejati kraljicu, koja je podrazumevala aktivno učešće najmlađih u njenom izvođenju. To je bila slika Novopazovačkog kulturnog leta. Pa neće niko, jedino ja. Drugari, zna neko od vas nešto smešno čime bi ja mogao da razveselim kraljicu? Jer zna neko? Ko?